Ćao prijatelji, dobrodošli na Langušneni kanal. Koliko znate, imam novi mikrofon, u mnogo je užasan ovaj headset novi. Danas opet otključamo nekom dečku Steam Wallet, ovaj put Mr. Džepe. Potvrdi. Ovako, on mi šalje HyperBeast, M4 i 1S HyperBeast, vredi 8,20 €. Ja ću njemu poslije da idi ready trade. Ja ću njemu poslije da ulazim opet na account, to jest ono da mu ulazim na account i da mu ubacim taj wallet, ma nema veze ipak. Šta nema veze ipak, ne kontam. Nemam pojma, uglavnom. Sorry, jedan bombonu nekako, nekako, neku, nekako, jedan bombonu nekako, šta mi je danas, jedan bombonu neku. Ništa, akceptovao sam ovo valjda. Ovo još valjda traje dok ono prihvati. Ovako, znači, Mr. Džepe mi je slao skin od 8 €, vredi 8,20 €. Da vidimo da li je u mom inventaru, on to sad mora da potvrdi valjda sa ovim. Trade is not longer valid. On valjda to mora da potvrdi sad sa telefonom ili sa e-mailom. Samo malo, on me tu ovde dodao, vidite, mislim ono, čekaj malo, gde je to sada, da vam pokažem celu priču. Teo sam da vidim da li možda se kupuje CSGO, više ne možeš da kupiš CSGO ako ga već imaš, ne možeš ni da ga kupiš kao gift. Mnogo glupo, to da bi ne bi ljudi pravili pare, ta 1 € što zarade, što prodaju, a kao, mislim ovaj. Da, nije mi još stigao skin. On to treba da potvrdi, valjda. Sad ću vam pokazati samo kako me on tu kontaktira i tako to, znači na profilu. On mi je ovde nešto pisao, gde sad Mr. Džep? Uglavnom, on meni je ovde pisao, e, hoću ovaj wallet, kao imam neki skin, pa sam ja njemu odgovarao. Ja nisam tu tada vidio taj skin od 8 €, pa on je rekao da ima 8, više skinu za 8 €, ali kao nisam ja teo da uzmem više skinu nego samo jedan, pa sam ja njemu rekao nabavi jedan skin, nabavio, hoću sad odmah, kao hoću sad odmah. Okej, tamo vidite lozinku i sve to, ja sam to verovatno sakrio, tako da samo malo da vidim da li mi je to stiglo sada. A mislim da nije stiglo, pošto on to treba da potvrdi. Znate da sam kupio novi ovaj headset, mikrofon je užasan, brate, ne znam šta da radim s ovim mikrofonom. Dođe mi samo da razbijem ovaj headset, brate. Evo, si potvrdio sa mail ili telefonom, pošto nije u mom internetu. Caru. Ovako, znači ono, sve se čuje, brate, pa čak kad klikšme, evo vidite. Znači, sve se čuje, jebem ti sranje, mene to mnogo nervira. Ma, verovatno idem da ga vratim, brate, uzet ću neki drugi headset, nego mrzi me da idem tamo, baš je daleko i ono. Mrzi me da idem tamo i zato nisam ni vratio. Languše, gledaj ofer, pogledat ću posle. Dobro, ovdje sad više ne vidite lozinku, tako da mogu da sklonim ovaj black screen ovdje, ovu crnu sliku. Samo da ponovo čekamo da ovo stiže u inventar, mada ja nešto mislim da na moment se učitava nešto, lupio sam, accept trade na njemu. Okej, trajat će onda. Ništa, čekat ćemo dok stiže skin. Ovi dva ključeva su rezervišani isto za nekoga, ne znam za koga. Uglavnom oni se poslije jave, pošto toliko puno ljudi mi traži da im otključim akaunt, ne mogu ja sve da zapamtim, ovaj mi je slao, onaj mi je slao. Uvijek objavim, brate, na Facebooku. Na Facebooku uvijek pokušava neko da me sjebe. E, ja sam taj, taj. A ja njega pitam poslije kako ti ide adresa koju si pisao na pismu. Ne znam. Šta hoćeš onda? Tako da, pokušavaju ljudi hladno da me prevare, ali, brate, šta ćeš? Ne mogu. Ovako, skin i dalje nije tu. Da vidimo da li je skin ostao kod njega. Mislim da jeste, verovatno jeste. Ovako, ovako, ovako. Da, skin je i dalje kod njega. Ništa, onda ćemo probati ovako, trade offer.
Ova internet opet naravno zajebava. Offer a trade. Idemo ovako there inventory, to je njegov inventory. Idemo na ovaj counter strike, ubacimo ovo. I ovako. Dobro. Evo, poslao sam ti opet trade, pa prihvati. Tako da, headset je stvarno užasan, brate. Ima super sluške, brate, super izgleda headset, ali, brate, ovaj mikrofon je stvarno, toliko mi ono, sjebe glas. Ja uopšte nemam takav glas, ono, kada you have a new item. E, izgleda je stigo. Izgleda je stigo i jeste, evo ga skin, 8,78 € košta, znači ja sada njemu dajem valet od 5 €, častio mi je malo nešto, hvala puno, ništa prijatelj, ja ću sad ulazim na njegov akaunt, ovo imam da katujem, da ne vidite lozinku i sve to, znači ulazim na njegov akaunt pa se vidimo kada budem bio u njegovim akauntu, tako da vidimo se za sekund. Ok, prijatelji, evo nas opet ovde, ja sam ovde pisao, ono samo da ide gore, ono da se ne vidi lozika, da ja ne moram to da sakrijem. Ok, prijatelji, imam šta ima dečko u inventaru, možda ima neke lepe skinove, uvek pogledam šta ima u inventaru, ne znam ja. Ono, navika, brate, ali ja ništa ne uzimam, tako da ono. Cool, ništa, idemo, ništa, idemo na account detalji, kod mene sad to sve na nemačkom, ali nije opasno, on još nije otključio valet, ništa, mi ćemo ići na Austriju. Ne Serbija, nego Austrija, ovako, menjamo regiju, jer ako sam u regiji Serbija, onda ne mogu da stavim preko PaySafe-a wallet, moram da menjam na Austriju da bi imao tu opciju, vidite, PaySafe. Nešto ovako, ostalo mi na kartici valjda još 20 €, ja mislim kada vi gledate ovaj klip neće ništa ostati, možda će ostati 1 €, 2 €, pa ako nekome nešto ostane, mislim ako ono, može neko da pokupi, neka pokupi, i ono, evo častiću 2 € ili 1 € koliko god ostaje, pokupite kod, pokupite tih euro 2 i kupite neku igru na Steamu. Ovako, 20 € mi je ostalo, da, ništa, idemo Bezalen i kažemo gotovo. Ostavi rep i neki tekst. Znam da se piše ks, ali ja ono, meni lakše, ono, x. Tako da, ne znam ni zašto nema na našem, ono, tekst, znači, ono, x. Ono, mi uvijek moram da izgovorimo, ono, kako, ono, se i kaže, tek, ks, znači, ono, t, e, k, s, i, ovaj, t, x, sad sam se ja zbunio, znači, ono, tekst. Ja uvijek pišem, ono, tekst, ono, znam da se piše k, s, ali, ono, lakše mi je ovako. Ništa, evo ga, dokaz, džepa je dobio 5 €, ja sad idem na moj akaunt opet. Prijatelji, ako vi želite valet, onda, ono, pišite u komentarima, obratite se meni u komentarima. Naravno, besplatno ne mogu, brate, znači, ono, puno ljudi mi kažu, ej, ubaci mi, ono, valet, danas mi je rođendan, pratim te od prvog suba, ja sam ti prvi sub, ovamo tamo, danas mi je rođendan, moji nemaju para, ovamo tamo, meni je stvarno žao to, ali ja ne mogu nikome dati, ono, besplatno, mislim, ono, what the fuck, šta vi mislite, dakle mi te pare, tako da, ono, ništa, ako hoćete valet, ako imate mogućnosti da šaljite pare, onda me pitajte u komentarima, možda se dogovorimo, znači, možda mi šaljite 5 € ili 10 € ili 20 € koliko god hoćete valet, možda šaljite putem pošte, znači stavite pare u koverat između dva papira, tako da se ne vidu pare, pišete na jednu stranu koverta moju adresu, a na drugu stranu koverta pišete vašu adresu, onda idete u poštu, šaljete za Beč, to jest na moju adresu, i stiže za 7 ili 10 dana. Ako šaljete avionom, onda stiže za 3 ili 4 dana. To je prva fora kako možete otključiti valet. Na drugi način možete da mi šaljete karte, to jest trading karte, u vrednosti od 8 € i onda mogu istodnom otključam valet. A treća fora je da mi šaljete, kao na primjer ovaj dečko, skin od 8 € i onda opet mogu da vam otključam valet za 5 €. Evo ako, prijatelji, njemu sam otključao, naravno, to sam baš hteo da uradim, stavio sam languše, hvala ti puno, živ bio.
Nema na čemu. Pozdrav. Evo ovako, vidite, brzo ide ovo. Nadam se da vam se svidio klip, ako jeste, ostavite neki like, pišite nešto lijepo u komentarima. Mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, do tada ostanite uz LN, vidimo se i čao!